prijatelji, ne mogu da idem za grad, ludilo u gradu. Ludilo, jer to je samo za one koji hoće da polude, ja koji sam poludeo odavde, ne mogu da idem u grad. Od čega ste poludeli? Ja bih vam rekao nešto ovako. I vi sada radite vaš posao i kad budete radili još 2 godine, vi ćete doći kod mene na rehabilitaciju. Onda će vam biti jasno zašto se ludi u gradu. Kakvu ćemo terapiju imati? Kad budete došli, kuvano riblja čorba, pečena riba i puno alkohola i onda svi ozdravimo. Budemo kao novi. Kao novi budemo.